Hello. Šta to radiš? Roko? Ajde, stišćem gumb. Stasa, stišćem gumb. Da. Roko? I nema šanse. O, idem ja. Bok mama, ja ti idem. A di ideš? I sad ću se tu popet. Eto. Skoro. Idem čitat mama. Sad ću čitat. Roko! Joj! Malo sam se zaglavio. Da. Sad mi je ova kocka tu došla. Jo. Ej. Sad čitam. Sad ne čitam. Ej, ko je to? Tata je dođo. Da. Ništa, čitat ću još malo. Ej. Da. Čitam.